i zberev se komšije, gleda, razumeš, ima tu i pijenje i muzika posle sve krvino. Zato ti vikam, mi smo mnogo jaki s muzikom, mi imamo mnogo različitih kola, imamo mnogo različitih ritmovi. Ovi je drugi imao jedan ritam anca, cunca i to je sve, nego mi imamo, to je mnogo. I gledaj, sve krva počinje muzika, taradara ta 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 da da taradara ta ta taradara, a ona igra, pa misliš mete dvorsas, bela markizetna šamija ili andulirana kosa, cvećka obavezno, u ruke drži sito, u sito pšenica, bambone, šićerčiki i kako ide pa, frlji, da, frlji i na kraj frlji ga sito na krov, da se zakači, razumeš, kao. Šta je simbolika tu? Pa simbolika je, razumeš, da trajevi, da crti i sve da ide nakude Boga. I da ima uvek puno, da može da dava, nikada da ne ide, da od nekoga da mora da traži da uzima.